Pa, program razvoja turizma, kao što ste vi videli, je zaista dobro napravljen. Strategija je napravljena od eminentnih ljudi koji se bave ovom problematikom. Sa druge strane, strategija za razvoj turizma ima i neke elemente akcionog plana i mi ćemo raditi na tome da u narednom periodu uradimo godišnji akcioni plan, da odredimo koliko je novca za to potrebno, mada i ovom budžetu, kao što ste videli, i kroz izgradnje hostela i kroz odvajanje novca za turističku aplikaciju i kroz odvajanje novca za revitalizaciju srednjovekovne tvrđave Kale, već ima nekih mera koji treba da dovedu do poboljšanja turističke ponude. Čini mi se da smo mi bili svi negde svesni da Pirot ima potencijala što se tiče turizma, ali da nismo ozbiljno radili na tome. Tek smo po formiranju turističke organizacije Pirota 2006. godine počeli ozbiljnije da radimo na promociji turizma, na promociji naših brendova, na nastupima u zemlji i inostranstvu što se tiče sajmova turizma i polako se javlja potreba da još snažnije razmišljamo o toj privrednoj grani koja je evidentno u Pirotu dosta napredovalo. Pogledajte koliko se ugostiteljskih objekata novih sagradilo, koliko je objekata za smeštaj, novi hotel, Nišavska dolina, naša adaptacija karaule na Dojkincima, na Vrelu. Imamo najave i o kupovini objekata na Planirskom domu, hotela Stara i tako dalje, i tako dalje. I želimo da celu tu turističku ponudu grada podignemo na neki viši organizovani nivo. Zato nam je ova strategija veoma bitna.